Evo danas s tugom obeležavamo 12 godina od kako sa nama nije predsednik Demokratske stranke i u vreme kada je ubijen premijer Srbije, dr. Zoran Đinđić, i to je veliki gubitak pre svega za njegovu porodicu, ali gubitak i za celu Srbiju, gubitak za Demokratsku stranku. Ja sam siguran da bi Srbija danas bila puno bolja zemlja, da bi bila moderna evropska država, država koja je bila članica Evropske unije, verovatno bi zajedno sa Hrvatskom već postali članovi Evropske unije. Nažalost, Mučki je ubijen praktično na vratima vlade Srbije, na svom radnom mestu, i smatram da je to političko ubistvo koje, nažalost, 12 godina nije rasvetljeno. Zoran Đinđić je bio veliki filozof, ali bio je veliki teoretičar, ali takođe i veliki pragmatičar i praktičar, i u biti svog delovanja bio je veliki humanista, jer se zalagao pre svega za dobrobit običnih ljudi. Znate kakvu je Srbiju nasledio 2000. godine, nastao je da što brže menjamo Srbiju. Od svih nas koji smo tada bili u njegove okoline, da li u stranci, od ljudi koji su radili u vladi, tražio je da rade bez prestanka, i nažalost, ponovno još jednom, 12 godina je prošlo, a da sudbina njegovog ubistva nije rasvetljena. Pitanje koje je svih pitanja, da li Demokratska stranka danas ima snage da se vrati na Zoranov put? Da vas podsjetim da i u vreme kada je Zoran Đinđić postao predsednik Demokratske stranke, a to je bilo 1993. godine, svi su govorili da je u to vreme Slobodan Milošević toliko jak da niko ne može da ga pobedi. Pokazalo se vremenom, već 1996. i ovde u Pirotu i u Beogradu je Zoran Đinđić postao gradonačelnik u Pirotu, je koalicija Zajedno za Pirot pobedila u to vreme, i pokazalo se da sve oni loši potezi vlasti, a činjenica da i ova vlast sada vuče izuzetno loše poteze, praktično svaki dan imaju neki veoma loš potez koji direktno utiče na dobrobit ljudi, da ne pominjem Beograd na vodi gde se usvaja lex specialis, smanjenje plata i penzija, stalne su problemi, lažu, sam ministar Vujović je rekao da su krili od ljudi, da ne žele da kažu da će poskupiti struja, da ne bi uznemiravali građane, dakle sve su to strašne stvari koje, nažalost, dosadašnja slaba opozicija nije mogla da ispravlja. Demokratska stranka je umeđu vremenu formirala, odnosno ovih dana formirala vladu u senci, i dvostruki je karakter te vlade. Sa jedne strane biće kontrolna funkcija ovoj lošoj vladi, a sa druge strane donosit će nove ideje, jer mi jesmo protiv ove loše i nesposobne vlasti, ali volimo svoju zemlju, nismo protiv Srbije, upravo se zalažemo da se što bolje u Srbiji živi. Ja sam siguran da će u narednom periodu Demokratska stranka biti prava okosnica neke nove, buduće, bolje vlade nego što je ovo sada.